Na nastavnom druženju u Budilici vreme i za našu centralnu temu danas i za naše drage goste, evo za koji trenutak saznaćete ko je sa nama i o čemu se radi. Naime, još jedan veliki praznik je pred nama, Bogojavljenje. A u Boru se, odnosno na Borskom jezeru, tradicionalno povodom Bogojavljenja organizuje jedna veoma značajna manifestacija, plivanje za časne krste. O tome ćemo ovoga jutra i što se tiče same organizacije, ali i simbolike i značaja plivanje za časne krste, razgovarati sa gostima, pa ću dobro jutro i dobrodošlicu poželiti Bobani Gramić, vršioca dužnosti direktora turističke organizacije u Boru. Dobro jutro. I našem Urošu Živanoviću, veroučitelju, dobrodošli. Hvala Bogu da ste našli. Drago mi je da evo ove godine imamo prilike da pričamo ne samo o Bogojavljenju, već i o plivanju za časni krst, jer nažalost prošle godine zbog uslova nije mogla da bude organizovana ova manifestacija, pa ćemo Bobana da krenemo upravo od toga, od organizacije. Ko su organizatori i na koji način ćete sve ove godine da uredite? Posebno nam je drago kada možemo da najavimo neki novi događaj. Ove godine je to treće svečano plivanje za časni krst u organizaciji grada Bora, crkvene opštine Bor i u saradnji sa turističkom organizacijom Bor. Povod je hrišćanski praznik Bogojavljenje. Plivanje je zakazano za 19. januar. Kada je u pitanju program praznovanja, počinje u 7 časova ujutru u porti hrama Svetog Georgija u Boru sa osvećenjem vodice. Zatim je za 8 sati zakazana sveta liturgija i za 12 sati je početak svečanog plivanja na Borskom jezeru. Mesto je glavna plaža. Ono što dugujemo informaciju javnosti jeste da je za građanstvo organizovan prevoz. Polazak je u 11 sati sa topioničke kapije, autobus se obraća kroz grad i povratak je u 13 sati sa Borskog jezera. Koliko će komplikovano ove godine biti? Znamo da uvek bude tu tehničkih problema u smislu da do poslednjeg trenutka ne znamo kako će vreme da bude. Da li će jezero biti zaleđeno delimično, potpuno? Koliko će tu trebati ljudi da se angažuje, da se sve to sredi i pripremi za plivanje? Kako stoje stvari ove godine? Pa upravo to. Iz tog razloga smo mi angažovali ustanove i preduzeća koja nam pružaju pomoć i podršku. To su 3. oktobar, Centar za kulturu, Sportski savez Bor i zaista su neizostavni deo organizacije Vatrogasno-spasilački bataljon i veliku zahvalnost dugujemo ne samo za organizaciju ove manifestacije, nego i svih ostalih policijske uprave u Boru, jer ljudi zaista pružaju veliku pomoć i podršku, tako da bez njih ovaj događaj ne bi bio uspešan. Da. A u stvari, bez još nečeg ne bi ni bilo ovog događaja. To je svakako verski praznik i taj još jedan veliki praznik koji je pred nama nakon ovih koje smo već, da kažemo, obeležili, proslavili i dočekali. To je Bogojavljenje. Pa da možda nešto i o samoj simbolici toga kažemo. Pa, pre svega da kažemo nešto o prazniku, pošto je taj praznik iz godine u godinu, da kažem, aktuelan zbog tog plivanja. I sam praznik Bogojavljenje označava, znači, javljanje Boga, tako se i pozdravljamo za taj dan. Bog se javi, vaistinu se javi, gde se Bog otkrio, to jest kao čovek. Jer i sam Gospod Isus Hristos, koji je primio ljudsku prirodu u svemu osim u grehu, je ispunjavao taj, da kažem, starozavetni jevrejski zakon. I davao nam je primer šta sve trebamo da činimo. Pa iz tog svog primjera i on, iako mu nije bilo potrebno krštenje, jer su se tad ljudi, proslavljamo i praznik odmah nakon toga Svetog Jovana Krstitelja koji je krštavao ljude i propovedao pokajanje, sam Gospod nije imao potrebu za takvim očišćenjem, ali je, davajući primjer, izašao na reku Jordan, kako je sve to prorokovano i na kraju bilo ispunjeno, i krstio se. Gde se on pokazao, gde je Duh Sveti sišao na njegovu vidu goluba i Bog se javio rečima da je to njegov ljubljeni sin koji je po njegovoj volji. I jako je bitno da kažemo da je to ono krštenje koje mi u stvari primamo i čime osveštavamo našu palu ljudsku prirodu. Gde postajemo novi ljudi krštavajući se Duhom Svetim. E, to je Gospod nadopunio i to krštenje, da kažem, napravio celovito da čovjek se vrati u svoju prvobitnu prirodu, a to je njegova bogolikost. A što se običaja tiče za Bogojavljenje, koji su negde ustaljeni kod nas? Pa da, kao što znate, eto, neki crkveni, da kažem, običaj, crkvena neka praksa,
nju prati ta neka narodna, da kažem, narodni neki običaj koji je crkva prihvatila. Pa eto, otud je, da kažem, ne običaj, nego da narod stvarno u velikim masama dolazi da zahvati tu osvećenju bogojavljansku vodicu koja ima stvarno čudotvorno i blagotvorno dejstvo koje se ne kvari tokom cele godine, koje se čuva u kućama, u raznim nekim, za razne neke potrebe koristi, u bolesti i tako dalje, koja se stvarno čuva kao jedna svetinja koja godinama traje. Tako da, pored toga što se vrši to veliko vodoosvećenje vode, organizuju se, evo kao što je i tema ovog našeg sabranja, plivanje za časni krst. Kako sad da povezujemo plivanje za časni krst sa bogojavljanjem? Šta to zapravo znači? Kakav je to čin koji će izvesti je to najhrabriji? Ja mogu 19. samo, izvinite, lično dam neki svoj odgovor, jer ne nalazimo možda puno podataka od koje godine to datira i tako dalje. Međutim, kao što i u Evanđelju stoji da se Carstvo nebesko zadobija na silu i da ga podvižnici zadobijaju, možda na neki način ta odvažnost tih plivača jeste izraz njihove vere da taj dan, 19. januara, kada je i sneg, nekad i led, kao pre dve godine kada je bilo ledeno na Borskom jezeru, pokažu svoju privrženost veri i na neki način tim podvigom izraze svoju veru i da kažem svoje... Snagu svoje vere, da, možemo slobodno da kažemo. Inače, iz iskustva, jer više puta si se obreo, da kažemo, taj nimalo lak i veoma zahtevan poduhvat, pre svega fizički, a razgovarali smo o tome kako to može jednostavno telo da podnese, možda negde u nekim drugim zemljama gde je uobičajeno da se cele zime kupaju i deca, kamo i odrasli, to ne bi bilo tako strašno kod nas, međutim i nismo navikli na takav stil života i to zaista bude šok, ali negde želim da ponovo čujemo to što sam tada čula, da je to nešto unutrašnje bude iznad tih nekih fizičkih ljudskih sposobnosti. Pa jasno, svaki put kad dobijem takvo pitanje, ne mogu da dam neki odgovor. To je stvarno jedan jedinstveni osjećaj. Kao kad čovjek osjeća neku radost, bilo kakvu, u crkvenoj terminologiji blagodat Svetoga Duha, to je stvarno jedan blagosloveni i blagodatni dan gde čovjek doživljava neko preobraženje i stvarno nije hladno. Stvarno uskočiti u vodu i nakon toga uopšte mi po nekoliko, da kažem, minuta budemo sa svojom porodicom na polju, u bademantilima, bosi. Ali i dalje. I dalje, da. I ono što je zanimljivo jeste da deca slede primjer takav i da se deca, da kažem, imaju potrebu i želju da se odvaže da učestvuju. Tako da si sad javio određeni broj dece. Mi, nažalost, možda nećemo moći da ih uvrstimo da se takmiče, pošto ipak, eto, to je nekog takmičarskog karaktera, pošto ima tu i nagrada za pobednika i časni krst i bademanti ili novčana nagrada i tako dalje. Tako da ne bi bilo merodavno da se deca takmiče sa starijima, ali niko njima ne zabranjuje da dođe da oni pokažu svoju odvažnost da nekako se taj dan pogruze. Kao što smo radili recimo prošle godine kada nije bilo takmičenje, već smo simbolično da bismo neku tradiciju nastavili, se samo pogružavali trikratno na Borskom jezeru, cedivali krst i tako obeležili praznik. Što se tih nagrada o kojima smo upravo čuli tiče, to takođe obezbeđuje grad Bor? Grad Bor, turistička i crkvena opština Bor. Zajedno ste i u svemu tome. Da kažemo koju reč i o prijavljivanju, na koji način, gde i šta je to neophodno da bi neko mogo da uopšte učestvuje? Pa što se prijavljivanja tiče, mi smo angažovali Dom zdravlja u Boru. Uslov za prijavu je potvrda njihova o zdravstvenoj sposobnosti. Prijavljivanje je kod Uroša, tako da on može dalje da napomene i da navede koliko je učesnika do sada prijavljeno. Da, do sad se prijavilo oko 15-ak plivača. Prijava je do sutra, do 10 sati, znači do 18. januara. Nakon toga ćemo da napravimo, kao i svake godine, jedan radni sastanak da uputimo plivače. Ima dosta plivača koji su plivali, ima nekih novih. Očekujemo da će biti, ja se nadam, oko 30-ak plivača. Nadam se da će još njih da se prijave. Evo i sad pozivamo sve zainteresovane koji su plivali, koji nisu, da se prijave. Ono što je olakšavajuća okolnost jeste da taj lekarski pregled ćemo raditi pred samu trku. To je, da kažem, velika stvar, jer se tada procenjuje stanje plivača. Trenutno stanje. I tako da, eto, posle tog lekarskog krećemo u realizaciju
i svečanost. Pretpostavljamo da će tu biti i takođe i službe hitne medicinske pomoći prisutne kako god bilo, možda neko u trenutku oseti da mu nije baš najbolje, pa da eto pruža i tu pomoć ako bude neophodna. Čisto je to da pomenemo i da je ta mera bezbednosti preduzeta. Na svakoj manifestaciji uvijek bude dežurstvo hitne pomoći, a posebno sada kada je onako rizik malo veći. Jeste li obilazili, odnosno kako god što se organizacije tiče, jezero ovih dana, kako je trenutna situacija? Imali leda? Kako vam se čini da će biti za dva dana? Pa danas, za danas je opet zakazan obilazak. Inače, jeste, Vatrogasno-spasilački bataljon je već obišao, oni su dali neko svoje mišljenje, tako da su nam oni tu na usluzi i za sada prognoze da će sve biti uredno. Vrlo se tome radujemo. Mi ćemo svakako da ispratimo i taj događaj na licu mesta, a naši naravno sugrađani, verujem da kogod bude u mogućnosti, neće da propusti da i uživo sve to odgleda. Pošto smo pozvali sve koji žele da učestvuju u plivanju za časni krst, da se prijave, da kažemo da mogu da budu i žene, ne samo muškarce. Tako imali smo i slučaj i u Boru, imali smo situaciju i u drugim gradovima u okruženju gde su takođe žene učestvovali i to vrlo uspešno. Onda još jednom, dakle, da pozovemo 19. januara, ukoliko sati, da samo ponovimo satnicu što se programa tiče. Pa, program vodosluženja, odnosno osjećanje vodice, počinje u 7 sati ujutru. Program svečani koji se nosi samo na plivanje na Borskom jezeru je zakazan za 12. Za 12. Polazak autobuse u 11. I povratak je u 13. časa. Ako je još nešto značajno ostalo u vezi sa ovim događajem da nismo pomenuli, evo, recite, izvolite. Sve što budemo ostali dužni informacijama i na raspolaganju turističku organizaciju, mogu nas da pozovu, pa ćemo mi da damo odgovore na sve pitanje. Prijava je na broju telefona. Mislim da je to podeljeno na društvenim mrežama danas, kako sve to funkcioniše, da svako ko želi da se informiše može tako da, recimo, otkuca na internetu i da nađe tu prijavu i taj naš plakat koji smo izbacili za prijave. Odlično. Vi ćete nešto kasnije i nama dostaviti sve te podatke, pa ćemo evo i putem našeg medija da informišemo gledalce, a kao i obično, kogod bude želeo neke detalje, može da se obrati lično i u turističkoj organizaciji i putem interneta, može i vama, i da se svakako informiše ko želi on i sazna. Hvala vam mnogo na gostovanju i radujem se da ćemo se vidjeti 19. ujutru na jezeru. Hvala vam. Hvala još jednom.